Bože, ti stepence, ruke sa stola pomakni, puki. Slušajte dobro ovdje, zna se ko je ovdje voditelj i šef, nemojte mi trkeljat bez veze, hoću kratke koncizne, recimo ja sam ovdje voditelj i mogu svima, kad se ja govorim, u mene se gledaš ime, u mene gledaš, svi u mene gledat, nemojte mi trkeljat ili ja mogu u sred emisije istirat ako hoću, recimo ajde razlaz, svi razlaz, ako hoću, a neću jer sam dobra voditeljica, a tema je jako teška, dakle bajke i istine, pazite, s jedne strane imamo bajku, s druge istinu, šta je istina, šta nije u bajkama, recimo tri prasta. Da li je točno da su, ne znam, tri prasta napravile kuću? To je pitanje, recimo. Evo, možemo krenuti. Ko će prvi trkeljat? Da li je to istina ili bajka? I šta je s bajkama tri prasta? Ajde da čujemo Šimu. Pogledajte, zapravo, lako je moguće da su tri prasta napravili kuću, to je lako moguće. Jel, zašto životinje ne bi, recimo, napravile apartmane, kuće, ne znam, nešto, to je lako moguće, to je jednostavno lako moguće. A da ne govorim da postoji i treći lik, a to je vuk koji je jako ružan. Dajte, loverka, kakva je to glupost, kakav vuk, čovječ? A šta? A znači, ti ne vjeruješ Ljubo, ne vjeruješ tu basnu? Ma slušajte, Hloverka, slušajte nešto ovamo. Ja sam napravio više kuća nego što ste vi vidjeli u životu cijelom. Ali da prasci naprave kuću, pa nemojte mi, molim vas, pričat. Pa to su gluposti, pa di će prase, recimo, šala. Taj nek šala pras. Ajde, recimo, daš mu fosnu, bosanku, ne znam, neku. Ajde, šalaj da te vidim, prase. Ajde, zašalaj deku jednu. Ajde, budi na vodi. Ajde, recimo, šta? Recimo, ajde, ti, recimo, šaluj. Ajde, kako će prase šalat? Pa to je glupost čista notorna. Drugo, kako će, recimo, ne kažem ja, ima, može biti da prase može napraviti kuću, ali ja to vidio u životu, nisam svome nikad, da svinja napravi, recimo, urbanu vilu. To je nemoguće, to nije istina, bajke su laž, obična pepeljuga, recimo. Pa šta se događa u pepeljugi? Pa ko te šta pitao? Pa ko što, kom ti soliš pamet? Snjegurica, sedam patuljaka. Di su vidio da je neko tako mali, tih sedam patuljaka? Recimo, evo vidite, recimo, Snjegurica dođe u šumu i sve se ptice oko nje skupe, a patuljci rade u rudniku. Di je taj rudnik? Je li to u Labinu? Šta se, recimo, šta mene ide na živce, recimo, slušajte malo, recimo Crvenkapca, ako ona ide po šumi, a sretnje, ne znam, Vuk, Radoš, bilo ko, i sad Crvenkapca, ne kažem, ona je poštena curca, nema to problema, a kako to da njena baba napravila kuću u šumi, a nema dozvole, nema komunalija, nema priključka, nema ništa, sruš treba kuću babinu, treba Crvenkapcu pitat, kućeš ti tako balava mala, u šumu ideš da te Vuk izjede. Prvo, drugo, šta ta žena, njena majka, zašto ona nije otišla kod babe, a djeto ostavila u kući? Dobro, znači ne može, ne moguće da ove svinje naprave kuće i to. Ma ne moguće, sigurno da postoje, prasići moju nogu, ne moguće. Kako je svinje? Moguće, čisto moguće, čovjek. Ja vidio, da ni rade urbanu viluđu. Možeš mi pričati? Ma nije, gotovo, neću pričati više ovdje. Ne moguće, nego živa istina. Ne moguće. Oči mi ispala. Tišina, nijedne više. Dobro. A sad ćete vidjet koga je za Sicilij sreo Berlusconi. Ja znam da je živio Pinokio. Živio je Pinokio i postoje Pinokio. Pinokio. Pinokio je postoje Pinokio. A zašto? Zato što sam ga vidio. Ja sam vidio Pinokija Džepeta, ja sam ga vidio tamo kod Sicilije na moru, vidio sam postoji Pinokio žmija, mrz, nalazi ovdje, ti si Džepeto. Jedino što je istina, to je, ne znam, ružno pače, ja sam vidio ružno pače, vidio sam ga u Osijeku, u Valjmašu, u drugim gradovima Slavonije, ima ružnih pačadi, prema tome bajka o ružnom paču, to je istina. To je potpuno točno, jel, pazite, tako ružno pače kad čovjek vidi, onda, evo, vidite, tu se ja smijem kad ga gledam, vidite mene, a? Ma, dosta. Evo, ovo bi bilo sve za večeras, vidimo se opet sutra. Dobro. A, što je? A?
No.